Da li vam je zaista potrebno čišćenje debelog creva? Danas je jako popularna ova tema iz razloga što se pojavljuje puno nekih detoks proizvoda, raznorazne neke procedure i tako dalje. Pričat ću vam danas istinu o zatvoru, o nadimanju, o detoksu creva i znajte da ljudi danas troše puno novca na čišćenje debelog creva, a ne znaju jednu najvažniju stvar, a to je da debelom crevu u većini slučajeva ne treba detoks, nego treba da konačno prestanete da mu smetate. Ne treba vam čudesni prah, agresivna kolon hidroterapija. Potrebno je samo da krenete da sami sebe isceljujete, jer to možete vrlo lako. Istina je mnogo jednostavnija i mnogo korisnija. Ajmo sad ovako od početka. Ako imate nadimanje, gasove, zatvor, osjećaj težine, neredovnu stolicu ili iritaciju, problem najčešće nije što vama treba čudesno čišćenje, vama je potrebna rutina koja je zdrava. Danas vam pričam o tome šta je stvarno opasno, šta zaista pomaže i kada zatvori i problemi sa varenjem nisu više onako samo neki savet, nego već treba da odete da se pregledate. Za početak, debelo crevo je organ čiji je posao da izbacuje otpad iz našeg tela. Dakle, u normalnim okolnostima. Telu ne treba neki komercijalni, sada ono čišćenje debelog creva proizvod, da bi radilo ono šta je Bog već napravio savršeno. Prva važna stvar. Ako vas neko ubeđuje da vam je neophodno čišćenje debelog creva da biste bili zdravi, energični i bez toksina, to je uglavnom marketing, a ne baš neka ozbiljna medicina. Jer realan problem je ono šta radite svakog dana kontinuirano. Jedete previše hrane koja je prerađena, nije prirodna. Jedete premalo vlakana, pijete premalo vode. Sedite satima, jedete kasno uveče, jedete prebrzo, stalno nešto grickate, konstantno ste pod stresom i praktično nikad ne dajete svom digestivnom sistemu jedan ustaljeni ritam. Upravo zbog toga, sve te osnovne stvari koje ne uradite će doći pre ili kasnije na naplatu. Znači, crevima ne treba nikakvo čišćenje, nego manje sabotaže i više praktične fiziologije. Znači, ako vam ne treba taj agresivni nastup, šta zapravo pomaže? Prva osnova su vlakna. Vlakna su temelj normalne stolice, normalnog prolaza kroz creva i ishrane tih dobrih bakterija, jer suština je da moramo biti jako precizni. Ljudi često kažu, jedi više vlakana, pa to rade haotično i onda im kažu da je kao i gore mi je. Zašto? Zato što nije isto da li jedete malo vlakna pa naglo ubacite ogromne količine, da li pijete dovoljno vodu uz to i da li imate sindrom iritabilnog creva, da li imate neku upalu, izraženo nadimanje ili spor rad creva. Ipak, generalno gledano, ispravna ideja. Prirodna vlakna iz hrane su najvažnije stvari za zdravlje debelog creva. Znači, jabuke su jako zdrave, samo birajte domaće koje nisu jako prskane, posebno zbog pektina. Zatim, laneno seme, ovsena kaša, mekinje, kivi, kod nas jako popularne suve šljive, sok može od njih, čaj da se pravi, povrće raznorazno. Suština je da imate što više boja u tanjiru. Takođe, fermentisana hrana kao kiseli kupus je sjajna stvar zbog raznoraznih prebiotika, probiotika i tako dalje. Vi možete i neku egzotiku da uzmete koja je jako dobra, u smislu papaja, pa kada pričamo kefir domaći, ako možete da pravite. Te probiotske namirnice su mnogo dobre. Suština je da ništa od ovoga nije detoks, nego je suština da stolica dobije bolju zapreminu, mekšu strukturu, bolji prolaz i da se nahrani mikrobiota koja je ključna za zdravlje creva. Druga osnova je hidratacija. Znajte, bez dovoljno tečnosti mi ne možemo da imamo normalnu stolicu. Vlakna bez vode mogu nekome čak da pogoršaju zatvor. Zato je voda jedan od najpodcenjenijih, da kažem onako, prirodnih, efikasnih preparata koji će vam jako pomoći. I znajte da je to osnova. I sada je jako važno. Prirodan rad debelog creva mnogo više zavisi od dovoljno tečnosti nego od agresivnih preparata. Treća stvar su mikrobi i fermentisana hrana. Ovo je ekstremno važno. Mnogo ljudi hoće da isperu creva, ali ne razumeju da u crevima žive milijarde mikroorganizama koji rade ogroman posao za vas, ne protiv vas. Ti mikroorganizmi učestvuju u varenju, učestvuju u konzistenciji stolice, pomažu u stvaranje korisnih supstanci
i čak imaju uticaj na vaš imunitet, metabolizam i tako dalje. Treba da se podstakne ono što je dobro, a da se izbaci ono što je loše, a ne da se uradi, na primjer, ta agresivna neka ispiranja, jer onda može, ako je to nepromišljeno, nestručno urađeno i možda se koriste neki laksativi, samostalno i tako dalje, možete samo da poremetite ne samo elektrolite i korisne bakterije, nego mnogo toga. Tako da oprezno u vezi tih stvari. One imaju moment kada je poželjno da se urade jedno i drugo, ali u većini slučajeva, sada pričamo ovde za veći procenat ljudi koji ovo gleda, ne. Ako uzmete fermentisane namirnice, raznovrsno povrće, dovoljno vlakana i po potrebi, sada imate na tržištu puno kvalitetnih probiotika, ali morate da znate koje sojeve, jer ne treba svima sve isto. Zato uvek napominjem, pričajte uživo sa lekarom, u ovom slučaju sa farmaceutom, u apoteci, objasnite svoje simptome, on će vam preporučiti, sada ima fenomenalnih kombinacija više različitih sojeva probiotskih bakterija koje će vam fenomenalno odraditi posao. I logika mora biti jasna. Znači, suština je obnavljanje crevne sredine, a ne nasilno pražnjenje. To je mnogo bitno. Kada pričamo dalje, znači, kretanje je veoma bitno. Iz prostog razloga, mi danas previše sedimo. Peristaltika ne voli sedenje. Peristaltika uopšte nije ista kod osobe koja se kreće, kod osoba koja je fizički aktivna na suncu u prirodi, koja je malo na nogama, tipa na pola sata na 60 minuta, pa onda koja se isteže, radi neke kompleksne pokrete i tako dalje. Šta vi možete da uradite? Na 30 do 60 minuta ustanite, protegnite se, odradite neke vežbice, da li stezanja, da li joge, ko šta voli, penjite su stepenice bez lifta, podignite nešto malo teže, ali naravno iz čučnja, onako pravilan položaj leđa i tako dalje. Bitno je da, znači, taj deo stomaka napravite neki pokret, položaj, da bi se i creva pomerila, po znacima navoda, stimulisala. Tehnike disanja su fenomenalna stvar za varenje. Znajte da to nije nikakva magija, nego jednostavno vi utičete na vaš nervni sistem. Disanjem automatski smanjujete stres i bivate bolji. Peta stvar je način na koji jedete, ne samo šta jedete. Ako jedete prebrzo, pod stresom, kasno noću, prejedate se, stalno nešto grickate i nikad ne sažvaćete hranu do kraja, ne možete nikako da očekujete da će vam digestivni sistem raditi kako treba. Znajte, suština je da jedete svesnije, da gledate tu hranu, da uživate u svakom zalogaju, da osetite da bukvalno je varenje krenulo u vašim ustima, što i treba tako da bude, a ne samo da gutate kao plovka, ali znači suština je da ne zatrpavajte sebe sa više hrane nego što vam treba, zbog nekog emocionalnog problema i tako dalje. Hoću da budem jako precizan. Nije poenta da svi treba da jedu po istom režimu, nije sve za svakog. Morate pronaći idealan razmak između obroka za sebe, shodno vašem životnom stilu, vašem poslu, vašim navikama, vašoj okolini, s kim, gde, kad i kako jedete i ostalo sve. Znajte da svakodnevno grickanje sigurno neće da vam pomogne, ali ako uvedete red u vaše obroke i jedete manje prerađene hrane, bit će mnogo bolje nego što je bilo. Zatim, prerađena hrana, koju sam pomenuo, je ogroman problem. Iz prostog razloga. Sav onaj fast food, previše šećera, premalo, da kažem, prirodnih vitamina, minerala, vlakana, premalo vode. Sve je to idealna formula za sporiju stolicu, više nadimanja, loši sastav te mikrobiote koju stalno pominjem i hroničan osjećaj da nešto nije u redu sa stomakom. Zato što i nije. Niste stvoreni da bi jeli takvu hranu, koja se brzo sprema, koja jako dugo traje i koja obiluje nezdravim uljima, da kažem mastima, zatim šećerima i ko zna čime sve ne, nekim aditivima i ostalo. Mnogo je važno da, ako ne sredite ishranu, vi možete da kupite iz apoteke najskuplje neke suplemente i oni će vam jednim delom nešto pomoći, ali kratkoročno će to biti, zato što ako nastavite da jedete kao što ste jeli, vratit će se problem. Kada pričamo o čišćenju, u smislu, ima suplemenata koje možete da kupite. Da li to bivaju laksativi, kolon hidroterapija, klistir, ricinsovo ulje,
Nekim ljudima će to značiti, jer u nekim slučajevima to treba da se uradi, ali to nije prva linija kod većine ljudi. Kolon hidroterapija i slične procedure mogu dati taj osjećaj olakšanja, ali znajte da, kako da kažem, na duže staze se postavlja pitanje koliko onda treba da idete često tamo. Jedino ako vi promenite, da kažem, svoje navike, ali je opasno iz prostog razloga zato što možete da izgubite puno elektrolita tim putem. Da dođe do poremećaja dobrih bakterija, pa čak nekih komplikacija shodno vašem zdravstvenom stanju. Zato odradite vi prvo sve ovo što sam vam ja rekao, pa ako je potrebno, onda uradite i to, poštujem, ali se bar pripremite za to. Ricinusovo ulje ima mnogo dobrih dejstva i jeste poznato kao, da kažem, prirodni laksativ, ali to ne znači da treba redovno da koristi neka osoba, zato što može da izazove i grčeve i proliv i nije za dugoročan, da kažem, onako, dugoročno rešavanje zatvora. Treba možda povremeno, kao neka kratkoročna pomoć, ali ne da bude onako fiziologiju istrenirate, da uvek nešto čeka s polja da bi se ona pokrenula. To je mnogo važno. Takođe, znajte da što je nešto prirodno, ne znači da je za svakog i za sve. Pitajte, ponavljam, edukujte se, ispitajte kada odete u apoteku vašeg farmaceuta da li vi shodno vašoj terapiji i svemu šta koristite možete da uzimate, na primjer, eto pomenuh neke laksative, neke možda biljne čajeve. Ima puno biljnih mešavina koje su stvarno kvalitetne, koje mogu da pomognu kod raznih problema sa stomakom. Ali pitajte šta sve može da bude i potencijalna negativna strana. Takođe, kafa može da pomogne nekim ljudima da se stimulišu, da kažem, creva, ali to nije nekako, kako bih rekao, univerzalni lek. Nekome pomaže, nekom pojačava kiselinu, nelagodu, nervozu, znači imate plus i minus strane. Kao što rekoh, kiwi, suve šljive su mnogo zahvalniji, ukusniji i nežniji saveznici. Ima tu još puno nekakvih preparata, ali ovo su neke osnove, kao što rekoh. Nije svaki zatvor, treba mi više vlakana. Ako imate, na primjer, neku neobjašnjivu obstipaciju, krv u stolici, gubitak telesne mase, jake bolove, povraćanje anemiju, promenu oblika stolice, zatvor koji se naglo pojavio, noćne neke simptome, osjećaj da se nikad ne ispraznite do kraja, možda čak u porodici neko imao problem, ne daj Bože rak debelog creva, to je teren već za pregled. Idite na redovan pregled, dajte analize i vidite šta se dešava. Ponekad treba razmišljati o nekom drugom uzroku. Može ponekad biti problem sa debelim crevom povezan sa drugim organima i zato je bitno da se redovno, preventivno pregledate. Ne samo da je to, idem da čistim crevo. Znajte da je ova priča mnogo dublja, ovo je sad neki onako ukratko, da kažem sažet deo cele ove kompleksne priče i znajte da vaše raspoloženje kreće iz creva, zato što mnogo toga i hormona i raznoraznih nekih drugih korisnih jedinjenja se tu stvara i zatim pušta dalje u etar. Zato brinite o svojim crevima, brinite i svesno jedite i vidjet ćete velike promene na bolje. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav!